Sina, odmah Lefino, sreće, neka bolje pobedi, have fun, GG well played. Lucian startovao sa pickaxe-a, znači ide agresivno, oće damage, oće poke u lane-u. Realno Lucian ima najveći power spike od svih heroja na drugom levelu, znači ima toliki damage, toliki output damage, je to nevjerojatno. Sad baš treći level, on ima i taj dash, tako da možda malo još bolje. Međutim i Lee Sin je early game hero, ima mnogo damage-a, ima te pokretljivosti, mobilnosti, shield-a. Možda se baca s minion na minion na ovamo, na heroja, ovo ono, da se te krlje levo desno, tako da boga mi... Mislim da će ovdje dosta skill odlučiti u ovom matchupu, stvarno da bi igrali ključno na kvalitetno morate baš dobro pogledati basic i tako je, morate baš dobro si pozicionirate. Baš ono da izbjegavate te udarce, da dođe ovaj Q dok i Lee Sin je isto skill matchup, mora da pogodite taj Q. Mora da ima mehanika, dobro da radi prsti ovamo, onom, sad ću tamo da skočim, sad ću ovamo. Biće boga mi gusto, ovi flashevi malo, nisam siguran koliko su dobar izbor, možda bi nešto drugo bilo bolje. Potom možda na Lucianu neki exhaust, jer vidimo, Lee Sin ide defanzivno, kupio je Chain Vest, Lucian malo kasni na lane, došao malo kasnije, ali nema veze. Opa, će padne prvi creep, pa je prvi creep za Luciana, bravo, first creep blood. Ovdje imamo koliko golda dobije, opa, ima neki potion na 4, sa druge strane 1. Za sad pasivno, niko ne želi ništa da pokuša, oće malo se farmuju, Lee Sin uzima svoje creepove, Lucian uzima svoje creepove. Biće ovo borba creepova izgleda, biće pa, evo još jedan creep, bravo za creepa, će Lucian izgubiti, ova će Lee Sin izgubiti jednog creepa. Opa, šudi Reeves, opa, malo se traduju, opa, 2-3 udarca, jer ništa. Malo se tradovali, Lee Sin izgubio jednog creepa, međutim, malo je njegov lane, ali nije još gurnut na njegovu stranu, tako da će vratno to vratiti. Opa, lepo se šutiraju, ovdje vidimo fini skinovi, ovaj futbaler. Onaj, kako se zove taj futbaler, ja zaboravio sam, po njemu je napravljen ovaj skin. A ovo je neki Kung Fu Lucian, koji, M je slep, M udara, ne vidi gde udara, tako da morate se čuvati kad igrate protiv ovog Lee Sina. Opa, malo sam petraduju, mali udarac, ovdje je Lee Sin dobio, opa, sam damage da Lee Sin ovdje od miniona, boga mi je malo utleteo previše. Ima 4 potiona, verujem da će se to nahilovati, da li koristi ovaj potion, evo ga, pali. Boga mi, Lucian možda čak ovdje može u neku ofanzivu da krene, ima tu barijeru, ima flash. Možda je ovo pravi trenutak za neku akciju ili čeka ultih, šta čeka? Edgar Davids, bravo za moje ljude sa četa, svakače, sve znaju fanovi, kao enciklopedija, nema šta god SN, ne znam, kaže, ovi odmah, trš, nije Drogba, Edgar Davids je u penziji, trenutno ne igra, pre igrao, znači za neki francuski krug, ne znam, sretim, predao sam ga, opa, ovi ovom trade, dok ja pričam Edgaru Davidsu, ovi vamo, već se trade, opa, trš, levi, desi, da će padne, first blood, 1, 2, još 1, udarac, ne, exhaust, u pravo vreme, ne mogu da verujem, joo, da ovaj Q možda pogodio, možda, opa, uzu heal, jedan drugi basic attack, treći, četvrti, neće biti dovoljno damage-a, nema dovoljno damage-a za Luciana, healuje se Lee Sin, ima još 2 potiona, tako da ništa, da ovoga Lucian će morati se vratiti nazad da se ishiluje, koga Lee Sin možda čak uhvati u neki basic attack, možda to bude neko povratno ubistvo, opasno, ajde imamo enciklopedija fanovi, za koji klub je igrao Edgar Davids, opa, ovdje kreće, da će Lucian uspjeti, ne, štit, brani, uboga mi gusto ovdje, velikoj, u velikom problemu Lucian ovdje, gubi 4 creepa, boga mi, joj, okrenula je, 5 creepova gubi ovdje, opa, ja, ovaj kuj da je pogodio, mislim da je bili imao za execute, još pogotovo da je dobio 6. level sa ultijem, sigurno bi imao dovoljno, boga mi je gusto. Otišao je flash od Luciana, a Lee Sin iskoristio exhaust, evo ga, krenuli su agresivno, pogađa Q, jedan drugi basic attack, otišao s druge strane, još 2 basic attacka, shoot, i ništa toga, Lee Sin ako poveže Q, au, loš ulti, boga mi, evo vidi se odmah, da će Lee Sin uspjeti da pogodi Q, blizuje, a ne, odlučuje se da pogađa energije, imao, da li imao cooldown za Q, imao je, ali nije bio predaleko, uff, Juventus, igraju za Juventus, upravo si, evo ga, poznavaci futbala, nesen streamu, svaka čast. Ja sam rekao francuski, mada koji francuski ima, samo Paris Saint-Germain i Lyon, oči su, tako da igre za Juventus, jeste, znam imaju crno-beli dres. Kako da kontaktiram pvpro admina na e-mail support@pvpro.com, imaš ispod videa onaj jutar za turnir. Ajax, Milan, Barcelona, Juventus, Inter, Crystal Palace. To Crystal Palace-a se ne sjeća nikova, vratno, ali za Juventus se sjećam. Opa, ono veže dva bezik, tako malo minimum daraju ništa, uff. Uf, da je Lucian pogodio onaj ulti, mislim da bi mogo biti first blood za njega, međutim pogodice igraju dobro, pravi skill meča, pravi onako zanimljive borbe, imaju svašta, mada mislim da će Lucian imati veće prednosti sa itema sa ovim damage-om. Vidjeli ste koliko uspe dobro da traduje te basic-a, tako, jako dobre tradeove ima Lucian ovde, bar za sad, da li će Lee Sin kasnije nešto da uradi, ako uspe da
da skoči nekako iza njega na miniona, pa ga baci s ultijem, ga šutne ispod kule, pa onda ga slowuje, pa ga izudara malo, mislim da će onda imati neku šansu, ali ovako. Pa će Lissin, neće da krene, mislim da će pogađa Q, neće, zaostaje u farmu, boga mi Lissin, pogledajte, to je 13 kripova, 14. Boga mi, ovo se polako otima kontroli. Ako Lissin nastavi ovako da gubi farm, jeste da mu je teže, nije sad da on igra loše, jednostavno mu je teže, mili je heroj. Lucianu je mnogo lakše, ima više basic atakova, ima damage, mnogo veći i bolji execute ima tim kripovima, ili možda ih ubije neki 20% healtha, dok Lucian ne može, mora baš da, ovaj Lissin ne može, mora baš da priđe dobro, da se udubi u kripa, vidite, on dođe udari, ali ostane malo healtha. I zbog toga, sam matchup igra fino, ali jednostavno, prednost heroja, on sad je pogodio drugog kripa, pa kula uze jedan, pa kula uze drugi, Lucian mu krade heal, sad se bori u kripovima, to nije nikad pametno, ult ide proko, je trš, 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 malo se vratio nazad, nije trebao da se vraća, da je nastavio da vije, možda bi više damage-a izleteo. Uf, boga mi, gusto za Lissina ovde, gusto. Možda kad uzme neki agresivan item, hidru ili nešto, kad budemo damage-a, kad se zaleti, pa malo imamo heal-a. Uf, bit će gusto. Trš, trš, udarci, ništa. Je li igra pobednik prošlog turnira? Igra, mislim da se prijavio da li je ispao u prvoj rundi ili nije, ne znamo. Odrao me Kog'Maw, da, Kog'Maw je dosta jak na ovoj mapi. Koliko CS mora imati neko da pobedi? Igra se dok se ne padne Nexus, nema veze koliko imaš CS-a, kill-ova, koliko tura srušiš. Igra se dok ne padne Nexus. Bolje, bolje se farma mnogo Lucian, ovo će ga spasti. Sad, čak i ako Lucian umre, imaće mnogo više golda potroši. Znači, trenutno je u prednosti 600 golda. To mi je, pa ne znam, Long Sword i ne znam, možda neki, pa Potion i ovo ono, ali ajde, možda neki bolji item. Za BF Sword verujem da ima već. Zimo sigurno. Koliko golda ima kod sebe? Ima 3200 golda. Znači ima za možda Infinity Edge cel da završi. Ima definitivno. Znači kad se vrati s Infinity Edge-om dva basic ataka kad veže, ako jedan bude od tih crit, to će biti kao, evo krenu i šuti ga pod kulu, kula udara Lucian, da će Lissin uspeti, odličan exhaust, barijera je propala, pola healtha nema, mislim da ovde Lissin mora da uzme ubistvo, dešuje, Luci ga, da će uzme da pobegne, jedan Q samo treba da veže, veže ga, skače, first blood za Lissina, bravo, bravo, sjajan kick ispod kule, Lissin, jeste da gubi u farmu, jeste da ne imao dobru priliku, ali odličan šut ispod kule, dobro, vredelo je pratiti ovu partiju, vredelo je odgledati ovaj potez, stvarno odlična akcija, pokupit će i heal. Da će se egzekutati na kulu, tehnu i to u kulu Lissine, ne kula udara minio, morat će na drugu, ou, ovdje će biti gusto. Ovdje će biti gusto, možda čak Lucian bude imao prilike da stigne, neće, neće, ipak neće, ipak neće, ima dovoljno vremena. Ima dovoljno vremena minio i tuku, možda je mogao malo da udara ovaj turret, ili ne može da udara taj turret, ne može pravi dok onaj ne padne. Uff, uff, ovo je bilo stvarno dobro, bravo, bravo, još jedno za Luciana, odličan, odličan play. Svaka čast. Što je najbitnije, vezao je exhaust odmah posle udarca, znači da ostane i pretrpi još jedan dodatan turret shot, jeli, zbog tog slova. Tako da stvarno, stvarno odličan udarac, bukvalno sve iskoristio, sve uradio kako je trebalo. Tačno onako, kao ko pomoša oblona, ono, imaš knjižicu, SNL guide, uradi to, uradi to, uradi to, on je tačno to uradio. I pogledajte, dobio je first blood. Malo Lucian ovdje cepa kula, ali ne može stvarno ništa puno da uradi. Kupio je Thornmail, odlična, odlična itemizacija, znači to je ono što sam spominjao. Igrate protiv AD Carry-a, morate imati Thornmail, vidite koliko će sad Lissin bolje država ovdje udarce. Ovdje je naravno završen Infinity Edge, kupljen je Doran's Blade. Ne, imao je ovo od početka, ali tako imao je Pickaxe i Doran's Blade. Sad baš me zanima kako će se tradeovati. Čak je Lissin uspio da pokupi damage-a, ide na Hydru, Vampiric Scepter, Pickaxe, Doran's Blade. Mislim da će Lissin sad biti u mnogo većoj prednosti. Iako samo golda, Lucian ima više čak za 400, mislim da će Lissin biti sad u prednosti zbog ovog Thornmaila. Ajde da vidimo da će uspeti Lissin. Uradi ovaj shield, saštiti puno, udara ga Lucian, ne uspeva ništa uraditi. Sad se Q, Q, paci Q, paci! Ja sam se nadao da će napasti, ali ima malo energije, možda je čak i bolje što nije. Ja želim da gledam krvo proliće, da se mlate, da se udaraju, ali... Sad se vraća malo nazad, ne treba im ovih healovi, ne moraš ništa da uzima. Da vidim ko je od vas prošao drugu rundu, je li pobedio već neko, već imamo u 10 minuta. Opa, udaraju lepo, puno damage-a, boga mi ovaj tri, prokovo je crit. Drugi udarac, drugi crit, Lissina, pola healtha, ušao je u Lissina, prekinut. Prekinut, ulti od Luciana s ultijom od Lissina, ne mogu da verujem, Lucian je ostao na 150 healtha, bukvalno je izvukao živu glavu odavde, Lissina je ostao na pola healtha, Thornmail čini svoje, Thornmail. Mama protiv AD Carry-a, 100 armora,
30% damage od svakog basic ataka trpi onaj ko udara. Lucian nema flash, nema barijeru, nema ulti. Lee Sin ima flash, misli da može se flashuje, slowuje i onda polako da ga vija. Da će se flashuje i slowuje? Neće, ipak neće. Sačekaj će, čeka svoji 5 minuta, polako, ne žurimo nikud. Boga mi, ovaj meč postaje sve bolji i bolji. Ovaj meč će biti vrhunac. Znači, Lee Sin je okrenuo, ovo ne mogu da verujem kako. I dalje Lucian vodi u farmu, to ga izvlači. Ako krene da gubi u farmu, mislim da ono polako može se kaže amin za Lucian, ali ne, ne. Još vodi u farmu, to će možda... Vidite koliko damage pravi samom sebi od ovog Tormela. Znači, bukvalno prokuje 4 basic ataka, skine sebi 10% healtha, Lee Sin to sve istenkuje sa svojim shieldom. Znači, ništa mu ne napravi. Haos, haos koliko je Tormel jak item na ovoj mapi. Dobro je da uzimam ove kripove i dalje. 30 nekih kripova prednosti. Da će biti nešto da vidimo sad, da će Lee Sin, mora Lee Sin malo početi agresivnije da igra. Mislim da je imao priliku malo pre kad je Lucian bio na pola healtha da se flashuje, da ga slowuje i ona pokuša nešto. Nije imao flash Lucian, imao taj dash, mada to vam ne znači ako veže Q posle toga, tako da evo ga krenuje agresivno. Lee Sin uvijek napada kad su kripovi tu, voli da ima puno tu kripova, se igraju, mlate ovdje Lucian, puca, međutim ima taj Thorn, pucaju kritovi, nema strada. Odličan outplay za Lee Sina, toliko ga ne poštuje u ovoj partiji da ga udara između 10 kripova. Čak ne može ni čist Q da pogodi, već ovdje boga mi ako ostane za execute, mislim da će imati ovdje ubistvo Lee Sin. Ovaj Lucian mora dobro da... Oba su počinje imaju na L i... Da li će to biti ubistvo ili će biti execute? I... Execute, dobro je za Lee Sina, dobar potez, napravio malo štete kuli. Kula vama puca u njegove kripove, Lucian to neće moći da dobije. Ni experience, ni farm. Hydru je sastavio Lee Sin, mislim da se crno piše ovdje Lucianu, koji je prodao Infinity Edge. Infinity Edge je prodat, znači, dobar dan prodavče, ja bi da vratim ovaj item pokvaren je, kaže prodavac, može, ali ću ti uzeti pola para. A ovaj kaže, ajde, nema veze, imam više farma, može, i zameni Infinity Edge za Bloodthirster, zbog čega? Zbog sustaina u lane-u, zbog shielda koji pravi, zbog nekog poka sa Q. I dobra je odluka da se odmah uzme Bloodthirster, ali ova zamena itema izgubio tu dosta golda, boga mi. Dosta golda izgubio, bukvalno ništa nije dobio, samo je zamenio item, nije se vratio, ništa jači. Da će uspjeti da sruši ovaj turret, misli da će mu to biti dobar boost i misli da hoće čak uspjeti da sruši turret, definitivno pada ovaj turret. Ali Lee Sin kad dođe sad sa Hydrom i sa Tormelom, misli da će da mu pokaže da mu opali par šamara i kaže marš na pijacu, idi prodaj kupus ili krompir, šta već. Nisi ti za League of Legends. Lusigane, i... Gledajte, ovo možda stoji bukvalno celom minionom, ovom wave-u, da je krlja sve i da ne pretrpi ni malo štete. Tu su sad, op, promašuje Q, pao je, jedan udarac, drugi udarac, idu po heal, Lucian uzu prvi heal, da će baciti ulci, nema ga. Jedan basic attack, drugi basic attack, lep sustain, op, Lucian kreće sad pola healtha, fali, drugi basic attack, 40% healtha, međutim, Lucian trpi malo manju štetu, ima dosta više sustaina sa Bloodthirsterom, možda je to bio bolja opcija za prvi item, nema vize, ima pickaxe pored toga. Boga mi sad fin povratak, ali Lee Sin se previše healo, ima potione, ima tu hidru, kad uđe u minion wave, bukvalno će vratit heal, ceo heal, gledajte ovo, 5 minion ga bije, on udara basic attackove i healoće, gledajte ovo, vratit će ceo heal već na sljedećem wave-u, bit će gusta za Luciana, bit će gusta ovaj Tormel pravi prevelike probleme mladom Lucianu. Uf, bit će gusto, evo ga nema, vratio se Helce Lucian ovom Lee Sinu, nema, opkrene opalno agresivno, slow je pao, u duplo ve je promašan, uzeo čak i heal, vraća se nazad, kaže, ponizio sam te, nisam morao ni da pogodim Q, uzeo sam ti heal, ne može više ništa, ovaj turret, kad bi pao, mislim da bi Lee Sinu bio mnogo lakši posao na ovom turniru. Boga mi pasivnija malo igra sad, ne znam, nije šta drugi da radi, Lucian mora da preživi nekako, da tim farmom napravi prednost, ali polako gubi tu razliku, znači Lucian ga stiže, pardon, Lee Sin. Gold razlika se smanjila na 500 golda, a bila je 2000. Tako da ovo će biti haos ako se ovo nastavi. Lee Sin bukvalno ignoriše ovog Luciana, baš me briga, op udara ga da će se veže Q, vezat će Q, kreće, ne, neće ipak ispod tureta, pametna odluka. Ja sam prespavao meč, je li moguće da si prespavao meč, nije se ni pojavio. Zbog čega je potreban broj telefona za Skrill, zbog verifikacije akaunta, da potvrdiš da si iz Srbije. Koliko je ostalo ljudi, pola. Opa, kreću dole, Lucian pravi neku veliku štetu, tu su minioni, kreće, opa, Exodus je pao. Pa kad pade Q ulti, trš, gotov, execute, ogroman damage ima Lee Sinovu ulti, jako lepo scaleuje. Sa attack damage-om, gledajte ovo, 600 damage-a plus 800 damage-a, a sam Lucian
ima, da nije statistika za Lucian, sam Lucian ima 1800 healta, znači to mu je bukvalno pola healta samo od ultija, što je prevelik damage za mladog futbalera Luciana koji polako gubi šansu za bijanje ovog meča. Lee Sin je izjednačio grod razliku, napravit će neke štete, ne znam zašto ne udara ovaj turret, mislim da bi bilo pametno svakako, udri malo turret Sine, nemoj samo trčati, trš u turret, napravi neke štete, ne. Ne, ipak ne, krene da udari pa onda neće, mogu napraviti fine štete ovom turetu, ali nema veze. Milioni mlate, sad baš ti nekih možda 30% helta. Sljedeći put Lee Sin kad dođe, mislim da će biti uplajač. Ide na Rendu i Zomen, kupio je Ninja Tabi. Jako dobra odluka od Forsona, a to je ovaj Last Whisper. Malo će mu pomoći, ali mislim da Lee Sin sad ima već prevelik damage za njega. Tako da, teško, teško će se Lucian stvarno vratiti ovdje. Da imamo, kome dajete šansu, da li će Lucian uspjeti da se vrati ili Lee Sin ovo završava opušteno? Šta kažete vi? A minioni idu na drugi turet. Lee Sin još nije živ, ne znam zašto stoji Lucian ovdje. Da li nije video timer ili šta, Lee Sin tek sad ide iz svoje baze. Mogu je, boga mi, finishate napravi ovom turetu, nisam siguran zašto su odlučili za ovo. Možda je planirao neki plan. Kao, ajde sačekat ću ga u žbunu, neće očekuje i onda veže dva udarca, ulti i tako možda uzme neku ubistva, uff, boga mi biće gusto ovdje, opa, puca, puca, kren, mislim da je ako uspe pogodi, Q, pogodio Q, sad slow, op, boga mi mislim da se Lucian crno piše, jedan drugi udarac, pola healta već nema, dešuje i ništa Lee Sin ne može stigne, ali će pokupiti jedan heal, čisto pokaže da može, da će pogoditi Q na drugu healu, hoće, da će biti dovoljno damage s ultijem, ne, slow je ga, ali odlazi nazad. Lee Sin, totalna dominacija, bukvalno cijela mapa je njegova. Lucian, gori mu pod nogama, gori mu pod nogama, vrući su tabani, bog mi već je počeo da igra onako kao na vrućem žaru. Morat će brzo nešto da preduzme, ako i dalje želi da ostane u ovom meču. Sat otkucava, sat otkucava i on shvata zašto gubio ovu partiju. Thormail, nevjerovatno mnogo štiti Lucian, ovaj basic tako, pogledajte, ima taj Bloodthirster, ima Last Whisper, ali damage od basic tako je jako mali. Jako će biti teško. Lee Sin stiže do kule, da će uspjeti napraviti nekog damage-a ili samo ide minion, mislim da treba se fokusira ovdje na kulu. Odličan wave clear od Luciana, kaže nećeš mi još uzeti kulu, morat ćeš da sačekaš sljedeći minion wave. I Lee Sin kaže hoću, sačekat ću, ali kad te dohvatim ima da te pojedem od batina. I vjerojatno će ga pojesti čim ga dohvati. Da li će ga dohvatiti odmah ili malo kasnije, ne, ipak će sačekati svoj sljedeći minion wave, ubit će njegov. Mislim da Lee Sin može čak da sruši ovaj kulu od Lucian s ovim minion wave-om. Ako nema Lucian nema sad ulti, znači morat će ručno da udara ovo, ako ga Lee Sin uhvati u Q neki, op, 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 pogledajte koliko je to damage s ovim hidrom. Trš, pala, kula, idem na Luciana, gotov si cigare, trš, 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 levi, desni, op, ne, ipak je odustao, sad idem na inhibitor, ako inhibitor padne, pa ne znam, ovo je 95% šanse za Lee Sina da pobedi ovaj meč. Znači sad je neki 85%, ima i dalje malo nade za comeback i za neki outplay. Znači 10% šanse je da se Lucian vrati u meč, a 5% šanse je da Lee Sin dobije neki disconnect ili da mu pukne internet ili tako nešto i za to ima šanse. Ali ako Lee Sin uzme ovaj inhibitor, onda ta šansa raste samo na 95% gdje 5% dobije neki disconnect, pukne mu internet, uleti mama ti još nisi naučio biologiju i otera ga s kompjutera. Ali boga mi za to šanse, boga mi sve manje i manje, nema, nema, ovih inhibitor će ja padne još malo. Evo ga, pali su minioni, trši jedan, drugi, treći, ne, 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 mislim da je ovo to, to. Pada inhibitor, kad dođe super minion, i Lucian će poželjati da je učio biologiju, a ne da se ovdje tuko s jačima ovdje u ovom League of Legends turniru, boga mi, uff, uff. Kažu ljudi, ovdje ciga za Nemačku. Pola healta za Luciana, kad bi Lee Sin pogodio neki Q i vezao ulti posle toga feed nazad, mislim da bi bio kraj ovdje, ali neka. Op, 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 lep ulti, da ću dve skine, ne, promašao, jako lepo dođe Lee Sinove ultije, skoro svaki je jako lepo odradio. Kažu ljudi, naučio čovjek od vreme, biologija naučena. Stiže super minion, stiže buđa, strah i trepet svih ostalih miniona, vozi ovo oklopno vozilo, ima štit, ima macolu, trš, trš. Trš, evo ga udara, sad će ispod tureta, Lee Sin kreće, malo je slow, bacio Q, promaše, nažalost, ali nema veze, treba se sruši turet, ajmo jedan udarac u turet, op, 20% healta, neće drugi udarac u turet da veže, neće. Pobedio sam Zeda, bravo. Polako li, sigurno, ne mora nigdje da žuri Lee Sin, ima Hydru, ima Thormail, ima Warden's Mail, još armora 50, smanjuje malo attack speed.
Ne, nema stvarno Lušanov da traži, jedino da se moli Bogu da mu padne majka i kaže: sine, ti još nisi ispravio keca iz matematike, marš u sobu da učiš. Jedino to može da ga izvuče sad. Ovaj turet pada neverovatnom brzinom, jedan udarac treba, ajde li sine, moš ti to li sine, ipak ne može on to. Ne može on to, boga mi, gusto, gusto za Lušina, otkucava sat, tik, tak, tik, tak, tik, tak, ode ovaj turet. Padaju kripovi, stoji tamo iza u pozadini, ulti će dobiti za par sekundi, op, pada turec. Ne, mislim da je ovo završeno ovde, mislim da Lee Sin čak može da ga ignoriše i da čeka jednostavno sruši ovaj turret, malo će da izdođe ulti, naravno čisto neki style point da dobije. I onda je super minion tankuje, Lee Sin puca, još jedan udarac, pao je turret, da li ide direktno na Nexus ili će da se bije sa svojim rivalom, promašio je Q, ima je Lucian šanse, ovdje da uzme ubistvo, da će uspeti, imamo dash, ili imamo dash, nemamo dash, nemamo ult, tu stiže super minion, tu su dva, op, exhaust, ulti, ne mogu da verujem, Lee Sin je totalno preokrenuo. Ogroman damage, prezive dovoljno dugo, 100 na 200 health, ali sasvim dovoljno. Outplay za kraj, svaka čast za Lee Sina, ne mogu da verujem, stvarno je odigrao vrhunski, čekao je svojih 5 minuta. Iako se Lee Sin bolje farmovao, iako se Lucian bolje farmovao, Lee Sin je odigrao bolje na kraju i zaslužena pobjeda za Fantasa. Svaka čast još jednom, sve pohvale. Fantas ide u treću rundu, Face On, nažalost, morat će da uči biologiju. To je to, mi ćemo gledati, ako možemo se priključimo nekom drugom meču u trećoj rundi, ako ne priključimo se u četvrtoj, ja ću pokušati da nađemo neki meč. Do tad. Evo nas, uključili smo se odmah u drugi meč treće, druge runde, pardon, druge runde. 27 minuta, samo 3 ubistva. Boga mi pita se kako neko igra sat vremena, evo oni igraju već pola sata, a samo 3 ubistva. Caitlyn protiv Riven, onako ponovo neki skill matchup, AD carry protiv jako onako zahtevnog mehaničkih heroja, Captain Nemo, Dukiša, padaju minioni, Caitlyn vodi u farmu, u goldu vodi isto. Boga mi vodi ovde, ovi farm dosta znači, imaju po 15-16 hiljada golda, Caitlyn ima dva ubistva, Riven ima samo jedno, međutim Riven ima srušeni inhibitor, ima srušene obe kule, iako Dukiša ima više golda, Riven, boga mi, opasno preti ovim Nexus turetima, da će uspeti da padnu u sledećem napadu ili možda malo kasnije, to ćemo da vidimo. Kreću u akciju, skače stan, op, jedan drugi udar, treći, nema gleda, već pola healtha nema! Caitlyn pola healtha, otišao put sa ultim, 30% healtha ostala Riven, minioni ovi mlate turete, da će uspeti neki outplay da napravi, Riven ima exhaust, ima taj shield do Caitlyn, ima i flash ignite. Ne znam da li na to računaju, ali ovi tureti su ova pretrpela pre nekih 20% štete. Biće, boga mi, gusto ovde. Riven ima prednost, treba da ide pokupi sve ove healove. Mislim da će to biti jako pametno. Ne mora da žuri, ima srušeni inhibitor. Caitlyn nema kako da se healuje, osim jeli, ovog lifesteala koji ima Bloodthirstera. Pored toga ima Infinity Edge. Dok Riven ima i Black Cleaver, što je jako interesantno. Novi jedan item. Onako, pro igrači smatraju da je dosta prejak jeli, za cenu koju košta. Tako da su počeli jeli, da ga builduju svuda i sve živo. Ima jedan item više, ima Brutalizer, tako da definitivno gold prednost. Međutim, Caitlyn kod sebe ima 8000 golda i nije uspela da ih potroši, dok Riven ima samo 3000 i zbog toga je Riven mnogo jača ovim matchupima. Znači, iako Caitlyn ima više golda, to je ono što sam pričao o lekcijama, ako ne potrošite taj gold, džaba vam. Džaba vam, skroz vam džaba, ništa vam ne znači. Ako Caitlyn sad umre, a Riven ostane živa, bit će to GG. Tako da, bukvalno, jedina šansa da Caitlyn ovde uradi nešto jeste da ubije Riven i da posle toga da se samo ubije. Druge prilike nema ovde za nju, ali će biti jako teško. Riven ima taj exhaust. Black Cleaver nije nov item, ali je redizajniran. Znači, počeo da daje health, daje attack damage, cooldown reduction, smanjuje armor na svaki udarac, plus kad pravite jeli, physical damage dobijate i movement speed. Znači, reworkovan je, pre nije davao health, imao je druge malo statistike i ovaj armor nije imao. Imao je pre pasivan armor, kako se to zove, armor penetration, sad više nema, sad svaki put kad udarite nekog onda mu skijete armor. Znači, reworkovani item, pre nije ovako radio, ali je postojao naravno. Međutim, jeli, ljudima se više sviđa od ovog reworka, zašto daje health i počeli su masovno jeli, da ga kupuju. Da će Riven probati ovde nešto ili neće, ima ulti, Caitlyn ima ulti, ima flash, ima ignite, Riven samo za sad minjuje paukuje. Caitlyn pravi ogroman damage ovim minionite, to su 600 damage-a kritovi, a ovo će potrebati, boga mi, onda se pitate posle kako meč traje sat vremena. 1400 krit na miniona, što je interesantno jako od Caitlyn, ali ona ima jako malo mane i nema pristupa ovim relicima, tako da.
Pitanje samo vremena kad će Riven pronaći neki opening, kad će pronaći neku priliku da napadne, da iskrlja, jer jednostavno bukvalno može da pravi greške kako god hoće, samo treba se vrati nazad da pokupi ove healove. I ono, resetovan fight. Iza treba jednom da uleti, da proba što više da izbaca, ali da ne iskoristi glavne spellove i samo ono, negdje do pola healta i kad skine nešto healing, se vrati po healove i onda proba još jedno. Možda bi to bila neka taktika ovdje, pola healta iz dva udarca, ne mogu da verujem, još jedan pogađa. Da će krenuti agresivno flash on, međutim evo ga ulti, op, 30% healta, sve ispucala Caitlyn, flash, ulti, Riven ostala na 40% healta sa ovim jednim healom. Mora Caitlyn sad agresivno, moraš nešto da uradiš Caitlyn, inače crno ti se piše, Riven ima mnogo bolje iteme. Uff, boga mi, uff. Kažu ljudi, SN ima više viewera od Brofeska. Brofesko, neću komentarišem ništa, Brofesko je... Dobar momak. Ja i on smo dobri drugari, da biste šalili. Mislim, nemam ništa protiv njega, ali šalim se malo. Mada on je kao neki youtuber, ne vjerujem da nešto streamuje aktivno. Inhibitor se vratio, to je najbitnije. E, mislim da Caitlyn mora sad nešto da uradi, ne možeš jednostavno da pustiš i da čekaš kad da ti sve sruši, ne, jer iako nema čime da dragu, ali bukvalno ovaj gold mora da se potroši, sve više i više golda. Mislim kad bi Caitlyn uspjela potroši ovaj gold, mislim da je bilo u boljoj poziciji, jer se jako lepo traduje, jako fino baca ove basic atakove, međutim ne vidim nikako kako može to da uradi dok je Riven živa, apsolutno ne vidim, jednostavno Riven je previše onako, da kažem, ljigava. Ti avani uhvatiš, onda je stisneš da je zadaviš, ona ti izvigulji se iz ruku i pobegne. I ti opet ono dohvatiš je za nogu, povučeš je, ona izvuče nogu i pobegne. I nikako ne možda je stigneš. Užas jedan, užas. Znači, da je Caitlyn igra agresivno, da ona srušila inhibitor, lako bi bilo. Međutim, pošto je Riven glavna, ona drži mapu, ne vidim stvarno kako Caitlyn može da pobedi, osim da ova partija traje 200 godine i na kraju ono, ko prvi zaspe, izgubi. Da im šta vi mislite, da li će Caitlyn uspjeti da se odbrani ili će... Ili će Riven nadmudriti mladu Caitlyn i dobiti je ovim partijama. Trš, jedan basic attack, drugi. Mora nekog damage-a na kulu da napravi ovdje Riven, ali ne uspeva nikako da priđe. Prave ovi minioner, jako malo prave. Boga mi ovo će potrebati ovaj meč. Kažu ljudi za Riven, jeli, vjerojatno ima veće prednosti, ali... Biće teško jako, preveliki damage pravi. Caitlyn i nema Riven nikakvog armora, ima taj armor penetration, mada Caitlyn nema armora, tako da i ne znači nešto pretarano puno. Riven, šta je činiti, kakva je to akcija treba se uradi, ima proba nešto. Mislim da ima Riven šanse za execute, ima definitivno sa exhaustom, sa igniteom, sa ultijem. Ali da li će uspjeti nešto, ovi tureti je zezaju, da je jedan samo turet živ, mislim da bi Riven imala... Plike da završi, ali možda probađe nekako sa strane pa da bar baci koji basic attack na turret, jer ne može ovako samo da gleda minione, neće nikada osrušiti. Mora nešto da proba, ajde Riven, ajde, verujem u tebe. Believe, ajmo svi, hashtag believe Riven. Believe in Riven. We believe in Riven. Hoće li da uspe? Op, kreće, jedan turret ga napada, međutim štiti, to sve ovaj štit. Pojete koliko veliki damage pravi Caitlyn. Op, ovaj pit over peacemaker nije pogodio, ali nema veze. Mnogo je smorna partija, jednostavno su obojice u jako lošoj situaciji. Riven ne može da završi, Caitlyn mora da se brani, ne može ništa drugo da radi. Bukvalno sve što može Dukišta da radi u ovoj partiji je da se brani i to je sve i da čeka i njegovu grešku. A Riven isto tako, op, krenuli smo agresivno, baca jedan udarac, drugi, ne Riven. Op, exhaust je pao, ulti, ubistvo za Riven, rekao priče kako je smor partija, ono trš, ubistvo, mi da će ovo biti kraj. 45 sekundi za Riven da završi partiju, misli da će ovo biti. GG, well played, posle 35 minuta partije, Captain Nemo uspeva da pobedi mladu Caitlyn, Nexus, 20% healta, 10% healta, 5% healta, pada, svaka čast, odličan play, dočekuje svojih 5 minuta i bukvalno završi ovu partiju. Eto vam hateri, vamo hateri u Riven, ovo će trebati 200 godina, trš, samo išao malo, Riven, Caitlyn i to je to. Pa vam kažem, mi ćemo vidjeti da li ima još aktivni partija u rundi 2, ako ima, gledat ćemo kao i ovu, ako nema, priključujemo se u rundi broj 3. Ostanite. Još jedan meč u druge runde, ovo je vjerovatno možda i najzanimljiviji meč. Riven protiv Tima, Tima je uspio da uzme ubistvo na Riven, ruši prvu kulicu ovde, kreće, jeli agresivno, pogledajte, cela mapica od ovih pečurkica, boga mi Tima opasan, ruši drugi turret, Riven se respawnuje za 10 sekundi, što se tiče itema, Riven je otišla agresivno, Hydru i Yomumus Ghostblade ima, dok je morao da uzme malo, jeli, Magic Resista, čisto se odbrani od Tima, uzela je Spectre Scout, bilo je oni od Boots of the City, dok Timo ide
full attack speed i ability power, znači hoće pun udaraca da, da ovaj, landuje na Riven, hoće mnogo damage-a pravi svakim udarcem, jeli, stavlja ove pečurkice, boga mi, bit će teško za Riven da se kreće po minskom polju. Gledajte koji je to damage, samo dva udarca, mislim da će Timo ovde uspeti možda završi meč, vodi trenutno 1700, 1600 golda, ovaj, razlike za njega u ovoj partiji. Op, op, kreće Riven agresivno, jedan drugi udarac, stavlja u pečurku, nema ništa toga, udarac, op, op, exhaust je bači na Tima, pravi nešto malo damage-a, ulti pogađa, da će ga stići, jesi stati u pečurku, ne pogađa, Q nije ga stigla previše, e, mekan ovaj Timo, izmigoljio se nekako, uf, sad će biti jako teško za Riven, ima ulti, i dalje upaljen, evo ga jedan drugi udarac, treći skok, bravo za Riven, okrenuo je Soko Sava to, bravo, ne mogu da verujem, jedna pečurka, da će biti dovoljno damage-a, neće, da će uspjeti da padne kula, pada 100%. Mislim da ova kula gotova, udri Riven kulu, evo bar milijone goldi, op op trš trš trš, pobit će minijone pa kad dođu njeni, lepo će srušiti kulicu. Jedan udarac, drugi udarac, ili ide po heal ili ne ide, tamo je pečurkica, čuvaj se, možda i bolje da uzme tu pečurku odmah. Nahilova se, ima još 20 sekundi, možda napravi lepog damage na drugoj kuli, neka ova tankuje dok ne dođu minijoni. Ili ne, šta radi Riven, ne želi da tankuje kulu, želi da ostane ovdje da se bije sa timom. 7 sekundi, da li će srušiti ovu kulu ili neće. Pravi finog damage na minion, na 3 sekunde Timo se vraća, Riven na pola healtha, uff, misli da je ovo greška, iskreno misli da je ovo greška, neće moći da sruši Riven ovu kulu, vraća se nazad po healove, ne. Koliko golda ima kod sebe Riven, baš me da li ima 1500, to mi je BS sword, sad da li je bolje da se vratila ili možda mogla završi Banshee, dok je Timo završio Rabadon, ima Ninja Tabi, ima Nashor Stut, ima početni item, od zonje, znači bilo je Seeker's Armguard i on je fully stakovan, ima dva Doran's Ringa, tako da... Uff, ako Riven opet uspe da uhvati tima nekakvog nakvarnjaka... Evo ga, krenuje fight stavu pečurku, mislim da je gotova Riven, mislim da neće uspeti druga pečurka, ne aktivira se, još uvijek pada Riven, velika greška za Soko Savu. To je ono što sam pričao u LoL lekcijama, ako ne umrete na vreme, džaba vam sva prednost. Timo ima 35 sekundi da sruši kulu koja ima 20% healtha, posljednji inhibitor, ima puno attack speeda, pravi dosta veliki damage sa basic atakovima, plus se amplificira, jeli, sa ability powerom. Tauret pada, pada i ovaj inhibitor, velika, velika greška za ovaj Riven, treba da se samoubiješ, da potrošiš tih 1500 golda, da kupiš taj Banshee's Veil, jedna pečurka bi se poništila. Ne mogu da verujem, uf, jako loša još odluka od Riven, ostane živa. Puca ovaj inhibitor. Au, sad će biti jako teško za Riven. M što ne kontroliše mapu, M što Timo ima super minione, M što će cijela mapa biti od pečuraka, M što je Timo Sotona. Tako da kućeš gore još od ovog na kraju, mada izlači ova Hidra i kupila je Riven BF Sword. Ipak to je onih 1500 godina što sam rekao, to vam je BF Sword i jeste kupila je BF Sword. Možda bi čak Banshee bio jako dobra odluka, ovdje Timo čeka u zasjed i patla je pečurka, neće, nema pola healtha, Riven udara jedan drugi treći, baca ulti, neće uzbiti da ga stigne, neće na pola healtha soboje, jedan drugi udara treći, Timo baca udarce, ide na heal, ali tu je pečurka, ne, jedan udara drugi, pada Riven te pečurke, ja Timo Sotona đavo prizvoje svoje minione iz pakla, to su ove pečurke i mislim da je ovo GG, super minion je stigao, da će uzbiti da gurnu na vreme. Ne mogu da verujem, ovdje Timo sve kanteruje, opasni, opasni fanovi. 20 sekundi ima, Timo sad čeka, ne znam šta čeka. Da li četuju ili misli Timo da će pobediti samo ako bude čekao. Ili je čekao heal možda, kupi drugi heal, stavlja pečurku. Minioni mlate, 12 sekundi ima Timo da sruši ove kulice, da li će uspjeti. Tu su dva super miniona, misli da će jednu kulu srušiti sigurno. 5 sekundi, oće pada i druga kula, pada, tu su super minioni. Uff, gotovo je, gotovo je, mislim da nema šanse Riven, čak ne može da ga ubije, nijeko odmah krene da puca u Nexus. Ne, ostavit će minione svoje, ide nazad po heal. Riven uzima dosta golda, ali to je u ovom trenutku nešto puno ne znači, boga mi odmah otvore Nexus. Timo pravi zasedu, još jednu između dve pečurke i gledamo, da će da krene, da će Riven da skoči u minione, ne, ovaj put, prošli put je nasela na zamku, ovaj put neće, kaže, neće više tući u minskom polju, neće više da se mlatim. U nepoznatoj teritoriji, op, ništa, ništa, op, jedan drugi udarac, treći, uf. Da li će uspjeti da je dočeka, kreće Riven, kreće. Da li će Timo da izleti, ima attack speeda koji izleti iz stealtha i napadne. I, evo ga, udarac, jedan drugi, treći, jedna šena pečurka, pokupljena, egzost je bačen na Tima, ne prije nešto mogu da vidiš, na pola healtha je, beži u nebranjenu teritoriju, jedan udarac, drugi, da li će pasti, ovdje Timo staje u pečurku, ponovo, mala šteta, ovdje dobro ima shield, izblokirat će, jedan drugi, treći. Exhaust, opa, ne mogu da verujem, jedan za jedan, kakav outplay od Tima, svaka čast, ne mogu da verujem, bravo, bravo,
za obojicu, stvarno je lepo Riven odigrala, iako je Timo, ima prednost, ima engage, ima priliku da napadne kad on hoće, da će minioni uspjeti da završe, jedan super minion, drugi stiže, da će biti dovoljno damage na Nexusu koji je pun health, mislim da neće, mislim da će sponovati Riven, osim ako se minioni ne sponuju, baš u ovom trenutku i ne krenu se mlato međusobno, evo ih. Uf, healuje se ovaj Nexus, neće biti dovoljno, ne mogu da verujem. Ovaj, i Leši bukvalno stoji, jedan na drugom, Timo se naslonio na Riven, pali su kao braća zagrljeni, kao u ratu ono bojica, spadnu zagrljeni u onoj rovi, tako nešto, nije ni bitno. Kreće Riven, počeće ove minione, ali ovaj Nexus trpi mnogo damage-a. Mislim da je čak bolja opcija ovdje za Tima, da sačeka negde sa strane, čeka da Riven ode i onda upali speed ide i pljuju Nexus, znači pljuje kao za ovu svoju duvaljku, jer je Nexus na pola healtha i mislim da ima sasvim dovoljno vremena da preživi, da napravi štete, plus što super minioni guraju, tako da vidjet ćemo, da će biti neki backdoor, ili će ponovo biti neki fight. Nema ponovo Timo za Zonju, što ga boga mi dosta ga ovde, Zonja bi mu jako puno pomogla, da će krenuti Riven agresivno, ulti ima, exhaust ignite nema, dve pečurke je uspela da izbjegne, baca ulti, flashuje ulti Timo, mislim da je to GG za Riven, mislim da nema više čime da se brani ovdje. Kreće agresivno, pokupila je pečurku, drugu pečurku, mlati Tima, minioni još dodaju tog damage-a, ne može se healuje toliko i Timo dobija ovaj fight, jako gusta partija, jako loša situacija za Riven i Timo će sad da duva u svoju duvaljku i da izduva neprijateljski Nexus i da ga produva i ovaj kristal. On je, nije otporan baš na vetar iz duvaljke i na otrovne strelice, iako je to jedan veliki kristal. Tako da, to mu je slaba tačka otrovne strelice i on pada, skuplja se energija. Puca na sve strane, trš, ovi kristali se sklapaju i piše victory. Timo ide dalje, Soko Sava nažalost ispao iz turnira. Loša vezost, ali šta da se radi. Svaka čast bili su dobri obojica. Imala je Riven svoju prilika, imao je Timo svoju prilika i na kraju izašao kao bolji. Mi ćemo vidjeti da li se još igra, ako se ne igra, gledamo neku drugu partiju.